koga sam se danas upoznavao sa gostom, a gošću već poznajem. Pričali smo o tome kada će doći na red i tako, rekao sam, dolazite na kraju. Obično kultura bude na kraju. Kultura, inače, čini mi se, jeste na kraju. Evo, ja hoću da pozdravim Mariju Đurić iz Vakuma i Aleksandra Uroševića, predsjednika društva, ili to udruženje Beli Orlov, je li tako, Aleksandre? Da, to je udruženje za očuvanje starih zanata i veština sa središtem u Beogradu, ali imamo jako veliki broj članova ovde u Valjevu, tako da sam predstavnik danas ovde Beli Orlov. Odlično, fino, ali pričat ćemo o tome. Naravno, ali pre toga hoću da pozdravim Mariju i da je pitam kako ste, Marija, zadovoljni završenim trećim Valjevskim filmskim festivalom. Rekao bi da je to onako sada već utabalo jednu dobru stazu, ne u snegu, nego dobru stazu baš što se tiče i daljeg nastavka ovog jednog zanimljivog festivala. Pa, nama je ovo do sada bio najbolji filmski festival, što je i normalno, zato što iz godine u godinu smo i mi bolji i razvijamo se kao i udruženja i kao filmski festival, kao taj projekat. Ove godine smo procenili da smo imali oko 2500 gledalaca na svim projekcijama, naravno svesni smo da su neki dolazili i više puta. 6 puta smo punili salu i donosili dodatne stolice, a 2 filma smo čak morali i da uvedemo reprizne projekcije jer nismo mogli da primimo toliko. Tako da nama je drago što smo dokazali našu misiju da Valjevo zaslužuje bioskop, da Valjevo ima publiku za bioskop i da smo imali toliko publiku, da su nas ljudi ispratili. Eto, tako smo, čini mi se, mi zabeležili čitavu priču kada se Valjevski filmski festival završio, a ono, sada ste u svojstvu Vakuma, da tako kaže, vi ste u Vakumu. Večera su 18 sati na Ogradnoj galeriji kod Doma vojske, jedna zanimljiva izložba, upravo je zato Aleksandar Urošević tu sa vama. Pa, ko će prvi da krene u čitavu priču? Pa ja ću prva. Ovo je još jedna od izložbi koju smo dobili konkursom koji smo objavili prošle godine za izlaganje u Ogradnoj galeriji. Mi smo se trudili da nam u toku ove izlagačke sezone bude mešovito na neki način, da budu i udruženje i samostalni umetnici, i ostavili smo 3 termina, kao što smo i najavljivali, za valjevske umetnike ili udruženje. Već smo imali izložbu radionice stripa i animacije u decembru, valjevske radionice, a sada pravimo i izložbu udruženja Beli Orlovi, gde smo videli da zapravo Valjevo je drugi grad koji ima, mislim, po brojnosti u reprezentaciji Srbije svojih članova u ovoj oblasti, viteštvu i udruženju. Zato sam i dovela, mi ćemo večeras da izložimo fotografije i delove odeće. Članovi udruženja će doći obučeni u srednjovekovnom, tako da će moći posetioci i ljudi koji dođu na otvaranje da se slikaju sa njima u srednjovekovnoj odeći. Da neće mačevi zarđati od ovog, od ove ostavke. Dobro, znači, evo, Aleksandre, Beli Orlovi su udruženje za očuvanje starih veština i zanata, koje je osnovano 2010. godine, znači puni 6 godina postoji. Dajte nam nekoliko informacija o samom udruženju, pa ćemo da nastavimo priču o izložbi. Samo udruženje broji negde oko 70 članova iz raznih oblasti i raznogodišnjeg uzrasta. Mahom to su mlade osobe. Svi smo zaljubljenici u istoriju i želimo da kroz to samo oživljavanje istorije prikažemo šta smo imali u periodu 13. i 14. veka u Srbiji, a imali smo jako mnogo. Sa ovom izložbom želili smo da skrenemo pažnju konkretno grada Valjeva i konkretno samih ljudi u Valjevu, koliko je Valjevo zaista bogato. Reprezentacija Srbije u Bohurtu. Naime, Bohurt je sport, srednjovekovni sport u kome se te viteške veštine dolaze do izražaja i postoji već nekih 10 godina. Reprezentacija Srbije, Srbija kao reprezentacija, učestvuje već 4 godine i moram naglasiti da u reprezentaciji Srbije postoje 4 člana, odnosno reprezentativca su iz Valjeva, što je jako veliki broj, ako uzmemo u obzir da je 6 članova iz Beograda, da smo nas ovoliko iz Valjeva, da je recimo Novi Sad, koji je mnogo veći od Valjeva, tek na 3. mestu, da ne pričamo o drugim gradovima. I konkretno želimo da ljude obavestimo, da imamo jako mnogo da ponudimo, konkretno mi kao država, konkretno Valjevo kao grad, i da naglasimo da jedan od dokaza te bogate srednjovekovne kulture koje smo imali je sam srpski mač koji se nalazi u Valjevskom muzeju, odnosno original i replika, koji je takođe rađen od strane Slobodana Marinića, koji je naš član. Dobro.
spomenuli ste reprezentaciju. Kako se, čemu se zapravo, koje su discipline u čemu se reprezentacija takmiči i koliko zapravo ima takvih reprezentacija, koliko su, ajde da kažemo, i u okruženju, ne samo u okruženju, ljudi zainteresovani da čuvaju i da se bavi ovom vrstom viteštva, možemo slobodno reći. Da, to je konkretno sada prerasta u sport, u okruženju, da kažem, u regionu. Svi imaju reprezentacije, sem recimo Bosne i Hercegovine. U regionu svakako prednjačimo u odnosu na sve. Srbija se takmiči u 4 discipline. To su borbe 5 na 5, u ženskoj kategoriji također i žene se bore, 1 na 1, muška kategorija 1 na 1 i ženska kategorija borbe dvoručnim oružjem. Što sve kategorije su jako zahtevne i jako puno vremena treniranja, opreme treba za tako nešto. Dobro, rekli ste 5 na 5. Šta znači, dobro, znam 5 takmičara protiv 5 takmičara, ali u čemu se bore? Je li to mačevanje? Kakvi su rekviziti kojima se služite? Dolazi li do povreda ili to je prilično, ili je to benigni sport u tom smislu da toga nema? Konkretno, to je, nažalost nisam objasnio, to je full kontaktni sport. Znači, zaštićeni ste na celom telu. Vrlo mali broj pravila postoji, odnosno postoje samo 2 pravila. Ne smete protivnika da šutnete u međunožje i ne smete protivnika da ubodite. Sve ostalo drugo smete da uradite. Znači, nije ni malo benigno. Da, nije. Veoma zahtevan je kao sport i uglavnom ring koji je zavisi od same discipline, ali konkretno u 5 na 5 je veličine 7 puta 15 metara. Uđete unutra, zatvore vas kao moderni gladijatori i uglavnom reprezentacija, odnosno tim koji ima više ljudi koji stoji na kraju, je pobednik. Ali jedino pravilo je da protivnik mora pasti. Na koji će način pasti, to je već stvar reži. Da, i samo nema, dakle, kako ste rekli, nema udaraca u međunožje i nema ubadanja. Sve drugo je dozvoljeno. Sve drugo je potpuno dozvoljeno. To je kao total fight, čini mi se. Da, zapravo vi pre nego što krenete da se borite, vi potpišete da se odričete svake odgovornosti šta vam može se dogoditi u ringu. Za sada Srbija nije imala neke veće povrede kao reprezentacija, ali povrede jesu veoma ozbiljne. Konkretno imali smo sad na svetskom prvenstvu u Pragu, imali smo nekoliko preloma kičme samih, izlikali na mozak, preloma ključnih kosti, uglavnom prelomi, ali svi su sada dobro, osim ovih momaka sa kičmom, oni nažalost nisu. Da, dakle, i to je prilično opasan sport. To sad ne bi trebao da bude poziv za mlade da se uključe u ovu priču, ja tako? Naravno ne, a ono što je obavezno, da ljudi koji žele da se bave ovako nečim, moraju imati preko 18 godina i moraju biti potpuno svjesni u šta ulaze. Mi smo jako mlada reprezentacija i krenuli smo čistim entuzijazmom, ali smo dokazali da, recimo, naša Sara Šolar je bila četvrta na svetskom prvenstvu, što je nevjerojatno. Ako kažem da je bilo negde oko 65 reprezentacija u svetu. To je zaista odličan rezultat. Da. S obzirom, ja sam veoma ponosan na nju i ponosan sam na tu našu žensku reprezentaciju, jako. I mogu reći da su srpske devojke veoma, veoma dobri borci. Borbene, kao Amazonke. Mislim da Amazonke su... Mala deca, je li tako? Da, u odnosu na njih. Ovo što hoću vas pitam, pa ćemo malo sad i da popričamo samo izložbi. Kako, dakle, koristite, ovo je sad rekao bih više revijalnog tipa, kada oblačite, dakle, te odore koji ste sami rekli da su iz 14. i 15. veka, tako? 13. i 14. vek, da, dobro. 400. i 1000, dobro. Da. Kako dolazite do njih, kako ih nabavljate, se to negde, kako dolazite do tih materijala? Znam jednog momka koji je napravio jedan fenomenalan oklop srednjovekovni i to je radio dugo, dugo i to izgleda stvarno kao na, da kažemo, kao na film. Stvar je što sve što radimo mora imati istorijski nalaz. I uglavnom jako mnogo istraživanja ima pre same izrade. Većinu naše opreme radimo sami. Konkretno u udruženju, bilo da je to garderoba, bilo da su to oklopi, moram pohvaliti isto Valjevo da ima jednog vrsnog kovača
Nenada Miloševića. Upravo njemu i pričamo. Da, uglavnom, tesno sarađujemo sa njim i stvarno imamo mnogo toga da ponudimo ovde. Nažalost, to nije iskorišćeno na pravi način. Sorry, nije iskorišćeno uopšte. Ako kažem da ostali gradovi nas zovu i plaćaju da dođemo kod njih, a recimo grad Valjevo koji ima ovo što ima, nažalost, do sad nismo napravili nikakvu veću saradnju. Tako da, nadam se da će u budućnosti biti bolje. I hoću da kažem da Srbija ide na sledeće svetsko prvenstvo koje je u Barceloni. Planiramo da idemo automobilima, pošto oprema je jako teška i mnogo novca će koštati sam transport do tamo. Tako da ćemo napraviti jednu manju reportažu o tom našem odlasku do Barcelone i nazad. To je 4000 km. Da ćemo dobiti te snimke. Naravno. Dobro. E, sada, hajde mi da popričamo ono što jeste zapravo i povod zbog čega se ustavio. Da je svakako dobra priča, zanimljiva priča. Nismo imali do sad prilike o tome, bar što se mene tiče i programa televizije Valjevo, da upravo razgovaramo o aktivnostima Belih Orlova i tako dalje. Ali evo, jedan dobar pomak, eto ta večerašnja izložba na Ogradnoj galeriji koja počinje 18 sati. Hajde, Marija, vi malo sad recite nekoliko reči o tome. No, pa mi smo rešili da organizujemo ovu izložbu upravo iz tog razloga, da skrenemo pažnju i građana, a i grada Valjeva i ljudi u gradu Valjevu da se informišu, možda oni uopšte nisu informisani, da postoje. Ja sam siguran da nisu. Momci, pa da, i da im treba pružiti podršku, jer su oni već učestvovali na svetskom prvenstvu i idu i dalje i toliko smo uspešni, tako da baš zato smo i organizovali izložbu. Izložba je na otvorenom, znači mnogo ljudi će imati priliku da prođe, da pogleda fotografije, da pročita, da se informiše. I videće naravno Bele Orlove u tim odorama, neću da kažem uniformama. Da. I to će biti zaista svojevrsna atrakcija. Da, a ujedno i promocija njihovog udruženja. Svakako. Jeste vi još nešto, Aleksandar, htjeli da kažete? Ništa. Hvala vam na pozivu, prije svega. Tako, a mi svakako da pozivamo sve Valjevce koji su mogućnosti i neka dođu. Dakle, dođite večeras ispred Ogradne galerije, to je u ulici Pop Lukino, tako? Tako je. Na ogradi Doma vojske Jugoslavije. Kad krenete prema Pelivanu, recimo, pa s desne strane, da vam to još bliže lociramo i imat ćete šta da vidite i naravno da uživate u svemu tome. Rekao da su meteorolozi već najavili kako će sneg prestati danas da pada. Danas je četvrtak, pa eto, i bit će, da kažem, tiho vreme i moći će lepo sve da se posmatra i sve lepo da se vidi i svakako da se uživa. Evo, ja sam uživao sa mojim sagovornicima i sa Marijom i sa Aleksandrom, a potom i sa Milovanom Kojićem. Posljednjih sat vremena u jutarnjem programu televizije Valjevo, 10 sati, vreme je da se mi rastajemo. Vama hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala.